Tako je, prozvao sam Branku, te ću sad s njom početi zapravo razgovor, pošto ga nismo ni otpočeli malo čas. Dobroveče, Darko. Dobroveče i tebi, Branka. Dobroveče. Darko, mene interesuje... Izvinjavam se, Darko, što prekidam, samo zamolio sam, ako mogu samo da... Dobroveče, svim gledalcima, izvinjam. Izvini, ajde. Da odem do lekara, samo da mi previju ranu i da primim tetanus, pošto su nokti u pitanju, molim vas. U redu, Ivane, produkcija je čula tvoje potrebe, bit će... Ja ću čekati tamo. Začekaj tu. Da, ali znam zašto to govorim, degeneriku. Branka, da li si u kojoj meri promenilo Jelenino ponašanje? Generalno Jelenino ponašanje prema tebi, otkako se u kući pročulo za tu vašu bliskost i za vaše poljubce? Tvoje Ivano. Nismo imali neki kontakt, znači ni pre, ja i ona. Jedno smo se samo kupale zajedno, mislim, ona u svojoj kabini, ja u svojoj, ali nije to ništa bilo. Nismo imali neki razgovor nas dve uopšte. Ali sam videla te poglede i to i imala je komentare kad smo nas dvoje sedimo zajedno ili mene Ivan zagrli i onda su bili komentari njeni. Ona je lično što ona je mene pokušala da demantuje, međutim ovde kada čujete da te ja pitam zbog čega si rekla nekom to i to, to znači da si to stvarno rekla i izgovorila. Pa ti Ano su toga postavljam pitanje, čisto da bi novi učesnici znali, pošto se i stari čak nekad prave ludi. No dobro, ona je rekla, konkretno Ivanu prebacila, eto, nakačio si se na tu rugobu da bi izazvao moju reakciju. Kako ti komentarišaš te njene reči? Pa ja, valjda publika vidi da nisam rugoba. Znači, ja izgledam da ličim na rugobu. To je samo njena nemoć. Velika nemoć, ona je uradila te stvari što je uradila, da se sad ne vraćam. Znači, Uroš je nije hteo, Ivan neće više sa njom. Ivan ima pravo da ovde nađe. Ja mislim da nađe devojku i neki novi život. I ja mislim da bilo koju devojku da Ivan odabra ovde, osim i mene, ili bilo koju devojku, ona bi se isto tako ponašala. To je njena nemoć. A zbog čega? Ako je, kao što ona priča, Ivan ne zanima, Ivan je ovakav, onakav, jedan čekala da ga se otarasi života. Pa ona da je htjela da se... Pa ja da sam na njenom mjestu i da je to tako, kada bi ta Ivan našla neku novu devojku, ja bi rekao je hvala Bogu, konačno, ne se zakači i nek ide. Tako je, hvala Bogu da sam se rešila, ne bi išla kod njega na petak, subotu i pisala poruke. Znači ona bi odmah u startu da je Ivan i prvi pokušao da je piše poruke, ona bi još napolju rekla, nemoj, blokirala bi ga i ne bi imala sa njim kontakt. Da misli tako loše o njemu. Takođe video sam... Ali ajde, zbog kuće mogla je mama, mogla je bilo ko da uzme kuće. Nije to dete, znači i kuće ili dete, nebitno je. Znači, mogla je bilo ko da dođe po kuće i Ivan bi dao, verovatno, ne znam se. Ali... Znači, ovde isto priča loše. Priča loše njemu ovde, ali komentariše i... Znači, nemoć, pravom nemoć njenu. I onda je zato Marka uzela da kao pokaže da i ona može da uzme nekog iz kuće. Video sam da ti nije prijalo to što ti Ivan nije prijavio da je u petak na subotu, kako je on ispričao, imao seks sa Jelenom. O tome ste otvoreno pričali u pušionici. Ne, ne, ja sam, da, ja sam Ivanu rekla, pitala sam ga lepo, da li, pošto on traži razgovor sa njom, i sve u redu, mi smo to i bili na žurci i tako, i ostavlja da li to je bila pre žurka ili posle, nebitno je. I ja ga pitam da li, pošto sam ja čula, načula sam od ukućena, da je on traži razgovor sa njom, a ovako je rekao da se ovo što niti ga zanima, niti to će da razgovara s njim, niti to će da je pogleda. I sedeli smo tu napolju u bašti, mislim napolju u dvorištu, i ja ga pitam da li ste traži razgovor, on je rekao nisam. Znači, i rekao pričat ćemo o tome, ima vreme, pričat ćemo o tome. Znači, ošto nije hteo na tu temu da priča sam. Je li imaš tu razumevanja na neki način za njega ili pak smatraš da budući da ste vi na nekom početku čega god, druženja, zbližavanja, veze možda, da bi trebalo da odmah negde bude otvorenih karata i u potpunosti transparentan prema tebi? Jeste, da, to mu sam mu zamerila, ali sam mu sad dala šansu, rekla sam mu to još kad se to prvi put desilo. Otišli smo tamo u sobu i ja sam ga zagrla i rekla sam ne mora ništa se desiti između nas, ja neću odustati od tebe, u tom smislu možemo biti drugari i ovde i kad izađemo napolje. U tom smislu, znači imam potpuno razumevanje prema njemu. Rekla si da ti prija njegova energija, to ne kriješ, ne krije ni on. Šta ti se... Ja želim samo da on sve to raščisti, ali ne želim nikakve probleme ni ništa, znači želim da on bude čist, da uđe u neki novi odnos, da li to prijateljski je bilo što, zato sam i danas bila udaljena od njega. Znači, danas baš bukvalno nismo malo jako progovorili, nismo uopšte sedeli zajedno. Ja sam želela da on prvo da raščisti to sve što ima iz prošlosti, to sam mu i rekla, da mi to smeta.
i da onda nešto ili pokušu budemo drugari ili bilo već šta ja, mislim, ne znam šta će dolaziti dan, šta noć. Ali, šta te to vuče ka njemu i šta te privlači kod njega? Pa ništa, to, prosto imamo energiju zajedničku. Kakva je to energija? Pa, mislim, ovako je, on je interesantan, zanimljiv je, lepo nam je, baš u društvu nas se šest družimo. Mislim, družim se sa svima u kući, imam dobar odnos, bukvalo nemam s nikim problem. I onda nam je lepo, tako smo od prvog dana, baš od prvog sata smo se družili. Čak i u izolaciji kad smo bili, neki ljudi su družili sa mnom, tako smo i ostali i onda su Ivan nama, i onda i sa Miljanom smo lepo, znači baš nam je ono, super se družimo, jako nam je lepo, od prvih kafa. Još jedno pitanje, mnoge njegove te bivše žene, bivše devojke, ti ljubavni izbori, o njemu nemaju lepe reči. Sama znaš negde i kroz medije, kroz reality, da bivše o njemu govore sve užasne stvari, sve one najgore stvari. Da li to negde ima uticaja na tebi ili pretpostavljam rekao bih negde da ne? Da si rešila da sebi dozvoliš da ga upoznaš ti i da ti stekneš lično svoje neko iskustvo i utisak? Da, svoje mišljenje da steknem, ja inače tako... Znači te neke glasine i priče neće biti prepreka u vašem zbližavanju. Tako i sa prijateljstvom, tako i u ljubavi. Ja znači želim da upoznam osobe, da vidim kako je prema meni. To ne znači da će biti, ako je bio loš prema nekom drugom, da će biti loš prema meni. Ali sad sam eto pustila da se to raščisti sve, da vidimo kako će ići sve to, pa ćemo onda videti dalje. Ajde, držim palčeve, mislim, srećno što ti kaže. Mislim, on je meni okej prema meni, se ponaša fino, ali mislim i prema... ovde prijateljima nekim. Znači, ne može neko da nas voli. Ne mogu svi da nas vole, naravno. Hvala ti, Brana. Neko nas voli. Hvala vama. Anđela Đuričić. Dobroveče, Darko, tebi i svim gledalcima. Dobroveče, Anđela, i tebi. Ti si se nekako od prvog dana, čini se, Elite 8 našla, ako tako mogu da kažem, između dve vatre. Gde prenesi na jednu stranu jedno, pa vrati odgovor ovamo. U jednom trenutku...